Znamo mi sve. Ti si šupak. Ti si šupak. Ja nisam rekao šupak, ja sam rekao da si šupak. Ti, jesam, ajde, odi po... Jel znaš šta je sa sudom 6.6. koje treba biti protiv njega? Jer smo ga mi tužili. Šta ti znaš? A? Šta ja znam? Pa ti znaš kad si bio držao mu lotru. Kak te nije sram uopće doći tu? Njemu nije trebalo držati lojtru. Pa kak te nije sram doći uopće tu? On je toliko fleksibilno pa da može preskočiti. Pa ti si propali SDP-ova. Ajde, seronja, vjerujte. Seronja si. Izvinite me, ljudi. Daj, izvini, srami si i skupa si s njim pljačko grad.